Wrestling, no. Dobra borba. Dobre. Bravo! Lepa, to mi je všeč. Zanimljivo se čuti. Sam radi. Tam lepo. To mi je všeč, to mi je všeč. Joj, to je bila u letu. Out, out, out. Ne brca džogo. Bravo. Krice, gremo! Ne. Še. Evo, to sam. Drži ga! Ja, pametno se dao, ja. Podaj! Ma ne ciljam samo. Žedno. Naprom, pa si malo kondicije. Ja, pa kaj? Vidiš? Ja. Evo, pridem. Daj pri... Kaj zdaj? Gol! Koš. A je bil gol tam zadaj? Ja. A ja.
temu ti se stabu kriva je se. To je to reći problem. Ti, oni naši svoji. Mislim, nije bilo, nisam Malo govorio, više pomoje na njih. mislim da je novo, gdje je sada to mi je. Bravo, de. O! Ode, kaj ništa dobro. Zbog sam ga. To bi morao biti koš, ne? Izgleda stopno mahanje. Da, ja ne. Daj, Aleksej! A.
Zlatan Dolić je na drugu stranu, Zuka je drugo. Čovjek ima Zuka. Ja, čim manj robe. Slikamo dok se dok se šute. Jer ne jedan koš. Dvojka. Ja. Krešin je bio slabši. Dvojka. No dobro. Pazi ga! O, o. A ne, Zajedno piko. 39 Zajedno piko je Daj Ilićen koš. Daj Jernej. Imamo već, ampak se borimo. Nismo u veliki prednosti. Ne, no, alo. Nisi bio malo služen sa kraja kad si bio trojen. Ne, nisam bio trojen. Sliš kaj, prijem. Sliš vedno kratko. Kašljaš? Ne, ne. Ma ne, no. Greš, ajde! Ajde, Denis! Bravo. Ej, ma ne, malo lepše. Ja. Ne se hecat, fantje. Gremo! Ja, zdaj... Dej, ciljaj. O! Što mi izgleda?
Ajde, ajde. Daj. Ajde. Ajde, ajde. Nije tu za bit žogo! Pazi! Roko ga vleče! Ja, ne. A bo! Ja, on je puno Ne čuvaj ga! Kako ga šeta Rasel. Vidla? Ne no, ajde. Out! Polagano se lahko. Hardno pa ne. Veš kaj je to, kar je meni